Pre svega da čestitam ekipi rada na pobedi, zaslužene pobedi, apsolutno, i mislim da je današnja utakmica za nas bila dosta teška iz prostog razloga, zato što smo imali određenih kadrovskih problema, što nikako ne umanjuje ubedljivu igru rada i njihovu pobedu. Šta da kažemo, u utakmici vrlo rano smo, u drugom minutu smo dobili gol, naravno je to moju ekipu poremetilo i dosta toga promenilo u daljem toku utakmice. Rad je posle zaista bio dominantan i kada smo, da tako kažem, pregrmeli te nalete rada, došli smo do svojih šansi, i kada protiv tako kvalitetne ekipe ne iskoristite svoje šanse, naravno da je onda jako teško nečemu se nadati. Na kraju, pri rezultatu kada je rad vodio 2-0, mi smo uspeli da smanjimo i ublažimo taj poraz. Dugačak je put pred nama i mukotrpan rad. Momci zaista marljivo rade i daju na svakoj utakmici sve od sebe, i u svakoj utakmici stvorimo po nekoliko prilika. Međutim, u Superligi mora se to iskoristiti. Ako ne iskoristimo, ne možemo se nadati bodovima. Još jednom čestitam ekipi rada na pobedi, a mi se okrećemo narednom protivniku i narednoj utakmici. Mislim da smo imali jednu komplikovanu utakmicu danas. Pokušali smo i uspeli smo u prvoj fazi utakmice da kontrolišemo tok lopti, da sigurnom pas igrom držimo dominaciju. Vrlo rano smo dali gol već u drugoj minuti i to nas je držalo. Imali smo posle toga jedan pad, što je normalno u smislu da iza sebe imamo ove tri teške utakmice u koje je ekipa rada trebala da se vrati u ritam, u očekivan plasman. Mislim da smo u drugom poluvremenu isto rano poveli golom Dženića, jel tako? Mislim da smo i tada imali posed lopte u odnosu na protivnika, međutim protivnik je pokazao da zna da igra, i na rezultat, i da zna da igra uopšteno, u smislu da su dobro kontrolisali prostor, da su dobro kontrolisali igru i da su imali tranziciju iz drugog plana koju mi u prvom poluvremenu smo teško zadnjih 15 minuta rešavali. Oni iz toga došli u svoje šanse. Isto u drugom delu smo pokušali da osvežimo ekipu, u jednom delu smo uspeli, u drugom delu smo napravili par grešaka, naročito po centralnoj vertikali, gde nam je ekipa Bačke dva, tri puta zapretila i iz takih situacija nam i dala gol, tako da smo do kraja imali jednu neizvesnu utakmicu. Ja moram da čestitam mojim igračima koji su dali svoj maksimum i koji su na jedan način plasirali sebe u okviru tabele i prema onome što su pokazali. Mislim da je pred nama jedna dobra budućnost. Mi imamo sledeće nedelje jednu utakmicu koja predstavlja za nas izazov, i tu ćemo faktički da nađemo sebe, a ja ću posle te utakmice imati više prostora da upoznam igrače i više imamo pauzu, jel tako, dve nedelje, i u tom delu ću da odradim ono što sam video da ekipa rada trenutno ne posjeduje.